Poštovani gledalci YouTube kanala Balkanska tarava, dobrodošli. Gost na našem kanalu je advokat Stevan Damjanović. Gospodine Damjanoviću, dobrodošli na naš kanal, poštovanje. Dobar dan, pozdrav vama, vašim gledalcima, slušalcima i hvala još jednom na pozivu. Danas ste nas pozvali i rekli ste nam da imate nove informacije vezano za slučaj Danke Ilić. O čemu se zapravo radi? Pa znate šta, konkretno, vaši gledalci su vjerojatno i upoznati sa cijelim današnjim tokom same istrage oko nestanka Danke Ilić, da još nije utvrđeno i dalje ona preminula ili je živa, i da sama istraga tapka u mesto i da početkom oktobra ta istraga mora da se završi. Znači, mora da se donese odluka ili će se optužnica podići ili će se nastaviti sama istraga, ali po tim nekim uslovima da se dvoje okrivljenih nađe na slobodi. Znači, početak oktobra je ključan u smislu da vidimo da će se optužnica podići. U tom nekom smislu moja prognoza da će ipak tužilaštvo ići na to da će podići optužnicu protiv dvoje okrivljenih, da bi zadržao i dalje okrivljene u pritvoru, jer s jedne strane bio bi na neki način javnost bi bila zaprepašćena da se posle, ne znam, 6 meseci koliko je trajala istraga, dvoje okrivljenih nađe na slobodi, a tužilaštvo bez konkretnih dokaza protiv njih. Tako da neka moja prognoza da će se početkom oktobra podići optužnica protiv okrivljenih, da će se postupak dalje nastaviti držeći okrivljene u pritvoru, a da će se nastaviti da teče kao dalje se ide odgovor branioca okrivljenih na optužnicu, kasnije, to je posle imaju pravo i na žalbu na optužnicu i kasnije se uđe u sam sudski postupak. Tom nekom pogledu. Što se tiče onog koji sam konkretnu informaciju imao da vam dam, ja sam se baš obratio Višem javnom tužilaštvu u Nišu povodom smrti jednog od okrivljenih, znači koji je saslušan u policijskoj stanici u Zaječaru. Znači to je bio sa inicijalima DD, znači iz sela Zlota. On je saslušan u policijskoj stanici i priliku saslušanja je preminuo. I tom prilikom je okrivljeni u tom postupku DD, znači kada je prilikom saslušavanja preminuo, imali smo informaciju u javnosti da je on lišen života od strane pripadnika policijske službe Zaječar, odnosno prilikom saslušanja da je dobio batine i da je tako preminuo na taj način. I mene je baš zanimalo dokle je Više javno tužilaštvo u tom nekom pogledu, u tom nekom postupku povodom njegove smrti došlo. Ja se obratio Višem javnom tužilaštvu sa pitanjima da li je formiran predmet, da li se vodi predmet povodom smrti njegove, odnosno koje je broj predmeta, ko su sumnjičeni, koliko ih ima, da li se neko od osumnjičenih nalazi u pritvoru i da mi dostave naravno šta je od dokaza izvršeno tokom trajanja postupka, odnosno da mi, pošto su imali informaciju u javnosti da je izvršen obdukcioni nalaz, da mi dostave obdukciju. I evo 15.8.2024. godine Više javno tužilaštvo je donelo rješenje povodom tih pitanja i naravno odbilo je moje zahteve za dostavu tih odgovor na ta pitanja, jer bi, ukoliko bi oni meni dostavili odgovore na ta pitanja, oni smatraju da bi mojim saznanjem, odnosno upoznavanjem s tim odgovorom, ja ugrozio, umetao i otežao vođenje predistražnog postupka na taj način, ukoliko bi ja došao posle te informacije. I u samom obrazloženju to rešenja, oni između ostalog navode da je formiran predmet povodom smrti DD osumnjičenog sa inicijalima DD iz Lota, da imaju formiran predmet, ali da je u toku predistražni postupak koji dalje traje. Znači oni još utvrđuju njegov razlog njegove smrti. Znači
Oni to još uvek nisu i tvrdili, iako je on preminuo početkom aprila meseca. Znači, to se može utvrditi i da još nisu utvrdili ko bi potencijalno mogo da bude osoba koja je lišila života osumnjičenog DD iz Lota, i oni smatraju da ukoliko bi dostavili neke informacije koje su te ranje preduzete, da bi to naškodilo dalju istragi, da su se oni dva puta obratili sa zvaničnim saopštenjima 26. aprila i 30. aprila, znači pre nekih 4 meseca, znači prošlo je više od 4 meseca, znači na sajtu Višeg javnog tužilaštva, znači poslednje njihovo poznavanje javnosti bilo je 30. aprila, i da oni još rasvetljavaju te činjenice preko unutrašnje kontrole grada Beograda, policijske službe koji su se oni obratili da rasvete ceo slučaj i da analiziraju šta se konkretno desilo, na koji način je preminuo sa inicijalima DD iz okoline grada Bora. Znači, to je u nekom prenosenom značenju šta su oni meni odgovorili na neke dve stranice u tom nekom smislu. Znači, konkretno, samo imamo činjenicu da je formiran predmet, ali dalje se u fazi predistrage, znači da još ne postoje okrivljeni, konkretno ko je okrivljeni, i ne postoje za koje krivično delo se oni terete. Znači, šta nam sve ovo govori? Znači, osoba koja je preminula početkom aprila, sad je već početak septembra, znači oni, eto, više od 5 meseci nisu uspeli da ustanove razlog njegove smrti. Znači, oni nisu uspeli da ustanove razlog njegove smrti, niti da ustanove koje su to osobe koje su učestvovale u lišavanju života njegovog. Znači, to su dve neke informacije, znači, koje se mogu iz ovog obrazloženja, rešenja na jedan način rastumačiti. S druge strane, tumačići samo rešenje koje su mi dostavili, možemo zaključiti da je tu više javno tužilaštvo apsolutno nezainteresovano za ovaj slučaj smrti lica koje je preminulo u policijskoj stanici, znači da oni za 5 meseci nisu uspeli da rasvete nijedan detalj, ili ako su uspeli da rasvete, da i oni i dalje žele da sakriju to u javnosti, da cela istraga će tapkati u mesto, da postoji njihova nezainteresovanost i da pokušavaju da na neki način kriju te informacije u javnosti, ili da sam slučaj se skrene iz javnosti i da javnost uopšte ne bude zainteresovana za taj slučaj i da se uopšte ne vodi postupak povodom smrti lica koje je preminulo u policijskoj stanici. Šta nam to govori? Da, prema ovim početnim informacijama koje ja imam, da se uopšte neće voditi nikakav krivični postupak povodom smrti osobe koja je preminula u policiji. Bio on kriv za ubistvo Danke Ilić, umešan u ubistvo Danke Ilić, s obzirom da on nije izvršilac, niti ga niko dovodi sa izvršenjem ubistva, bio on nevin, na taj neki način lice ne sme da premine u policijskoj stanici. Smatram da više javno tužilaštvo ni na koji način neće voditi postupak protiv odgovornih za njegovu smrt, a ono što verovatno javnost koja je saznala iz obdukcije nalaza da on nije preminuo, kako se prvobitno reklo, od srčanog udara, odnosno da je prirodno preminuo, da nisu u pitanju neke povrede koje zadobe u policijskoj stanici, već je prirodno preminuo. Mi kasnije, to smo imali zvanično saopštenje policijske stanice, kasnije smo došli do informacije da je ipak preminuo od posljedica povreda, a sada vidimo da tužilaštvo i dalje ispituje okolnosti pod kojima je lice preminuo i dalje ispituje ko je izvršio to krivično delo, koje je krivično delo izvršeno, na koji način i kada je izvršeno. Ko da tamo ima, ne znam, na hiljade zaposlenih u toj policijskoj stanici, pa ne postoji neka kontrola koji su inspektori, odnosno policijski službenici, vršili njegovo ispitivanje, na koji način, ko je tada radio, ko je bio dežuran tada, ko je primio lice kada je privedeno u policijsku stanicu, koga je ispitivo, ko da to ne postoji neki zvaničan podatak, nego njima treba
5 meseci kako bi oni rasvetlili sam taj slučaj. Ja sam se takođe obratio policijskoj stanici gde je lice preminulo i oni su mi odgovorili posle nekoliko dana da njima, ja se obratio sa pitanjima da li se zna lica koje su saslušavala osumnjičeno koje je preminulo početkom aprila meseca, kako se zovu ta lica, da li se vodi neki postupak u okviru policijske stanice, da li su oni nalaze po suspenzijom i neka slična takva pitanja. I policijska stanica mi je, to jest policijska uprava mi je odgovorila jednim dopisom da ih treba jedno 40 dana da bi oni odlučili da će meni da daju odgovor ili neće mi dati. Znači, njima nije dovoljno 15 dana koliko je zakonski rok, nego traže produženje na 40 dana, ko da ne znam, imaju 100 predmeta tamo koje se vode, ko da nije to predmet koji je zainteresovao na javnost, ko da nije to predmet koji se desio pre 2-3 meseca u tom trenutku kada sam ja podneo, već oni traže 40 dana da odluče da li će oni meni dati odgovor na ta pitanja ili neće. Što nam s jedne strane govori u kakvoj se situaciji i kako, na koji način se ponašaju policijski službenici kada dođe neko lice koje je sumnjičeno da je izvršilo neki zločin, da oni mogu proći nekažnjeno, da je njima sve dozvoljeno i da oni imaju i zaštitu unutar policije od unutrašnje kontrole, a da imaju zaštitu od tužilaštva koje u konkretnom slučaju za 5 meseci ništa nije preduzelo, niti je pokrenulo postupak protiv određenog lica, već sama istraga tapka u mesto, čak i ako imaju dokaze oko tebe, pokušavaju da to sakriju od javnosti. A da se desila obrnuta situacija, da je neko učinio nešto protiv policijskih službenika, oni bi itekako brzo reagovali, itekako bi zaštitili te policijske službenike, itekako bi pokrenuli, itekako bi se to lice našlo u pritvoru. Na ovaj neki način, znači, dovoljno je da ti odeš u policiju, da ti neko nanese povrede, a da taj policajac ni na koji način ne odgovara. Eto, toliko, to je nešto što sam uspeo da saznam, koje nije baš direktno se odnosi na sam slučaj nestanke Danke Ilić, čija isto istraga tapka s jedne strane u mesto, jer nema nekih novih dokaza protiv dvoje okrivljenih i da je neka, da nema izgleda da će se pojaviti neki materijalni dokazi koji će dodatno potkrepiti krivicu okrivljenih i da ono što sam prognozirao da će ipak tužilaštvo početkom oktobra meseca podići optužnici protiv dvoje okrivljenih. Gospodine Damjanoviću, da pređemo na drugu temu, pitanje je poseta Emanuela Makrona Srbiji pre nekoliko dana, to je bio 29. i 30. avgust. Kakvi su vaši utisci? Pa to je jedna poseta koja s jedne strane iznenadila je, ne znam, jedan deo javnosti nije. Pokazuje da Francuska je na neki način direktno podržava ovaj režim Aleksandra Vučića, što je podržava i Evropska unija. Sjetite se samo kad smo imali one izbore 2020. godine, da niko iz Evropske unije, kada je vlast SNS-a, SPS-a i ne znam, tada Spašićevog spasa, kad su formirali onu vlast, koalicijnu vladu, da su imali od 250 poslanika, da je 240 nešto podržavalo vlast, da niko iz Evropske unije nije rekao ništa protiv, da je evo, imamo situaciju i sada, ta poseta Makrona je s jedne strane pokazala da oni podržavaju tu vlast Aleksandra Vučića i da neko ko se nada da će, ne znam, pravedni, pravdoljubivi zapad pokazati nešto da su oni za demokratiju, vara se u tom smislu. S druge strane, ta poseta Makrona je pokazala s jedne strane da Evropska unija, iako je vodila te dvostruke aršine prema Srbiji i prema drugim državama, nije zaboravila na Srbiju, da oni pokušavaju da spasi taj evroskepticizam koji se pojavljuje među srpskim narodom, koji
koji jača već duži niz godina, da sve više ljudi napušta tu ideju Evropske unije, da vide da to nije ideja blagostanja, socijalne pravde, ekonomske pravde, političke pravde, da će biti sudske pravde ukoliko mi uđemo, da ćemo biti sređenije društvo. Evo imate, pored nas ušli Bugarska, Rumunija i Hrvatska, pa niko od naših građana koji živi ovde ne smatra da treba da ode da živi u Bugarsku, Rumuniju ili Hrvatsku, da će tamo im biti mnogo bolje nego ovde, nego u principu kada odlaze, odlaze u neke druge države Evropske unije. Iako su to države koje su, evo, duži niz godina u Evropskoj uniji, Rumunija i Bugarska su već, valjda, pre 2010. ušli u Evropsku uniju, Hrvatska je nakon 2010. ušla u Evropsku uniju. Znači, sve te države su duže od 10 godina u Evropskoj uniji, pa ne vidimo da se neka naše komšije, prijatelji, rođaci, sugrađani sele u te tri države da žive. Tako da, s jedne strane, poseta Makrona pokazala je, odnosno Vučić je ukazao na to da ima podršku Zapada, verovatno dok ne reši tu situaciju na Kosovu, koja se, eto, polako i rešava, s obzirom da Republika Srbija gubi sve preostale institucije na severu Kosova. Videli smo i prethodnih dana da već su instalirali kosovska pošta na severu Kosova, se nalazi i kosovske banke i sada marketi dolaze kosovske koji nisu bili na severu Kosova, da je nestalo i sudstvo i zdravstvo na severu Kosova srpsko, da nema ni upotrebe srpskog dinara na severu, da je sada upotreba evra na severu Kosova, da bukvalno i te neke posljednje institucije polako nestaju, da je pre neki dan i privremene kosovske institucije su upale u te privremene srpske institucije na severu Kosova i zauzele su ih. Znači da Srbija bukvalno sada, to će dovesti do novog odlaska srpskog stanovništva sa severa Kosova, da verovatno planiraju da nasele Albance, da će taj briselski sporazum i taj neki članovi koji su nam odgovarali, mada u principu to je bio jedan poguban sporazum po nas, da će biti formirana zajednica srpske opštine, da će izgubiti faktoreći smisao, jer će svi Srbi otići iz Kosova, pa nemaš ništa šta da formiraš, od čega da formiraš, od kojih opština, kad neće postojati opštine sa srpskom većinom. Tako da u tom nekom pogledu ta poseta Makrona je pokazala da oni podržavaju ovu politiku Aleksandra Vučića, da verovatno podržavaju to neverovatno nego sigurno iskopavanje litijuma i da će podržati taj režim SNS-a i SPS-a predvođen Aleksandra Vučića u nekom budućem periodu, znači da on ima nedvosmislenu podršku Zapada. To bi imao i Slobodan Milošević da je, ne znam, nakon 95. 96. dao Kosovo Zapadu, da im je omogućio da uđu na Kosovo. Verovatno ne bi ni pao 2000. Verovatno bi tek negde možda nakon 10 godina, možda bi tek na nekim kasnijim izborima oko 2010. slišao sa vlasti, da je na taj način nekako postupao, udovoljavao Zapadu. S druge strane, oni pokušavaju da je na neki način vrate Srbiju na taj evropski put, s obzirom da postoji taj neki zastoj u evropskom putu Srbije, da postoji veći broj građana Srbije protiv tog evropskog puta, da ne vide rešavanje nikakvih problema da se mogu rešiti ulaskom Srbije u Evropsku uniju. S treće strane, Makron se nalazi u jednoj problematičnoj situaciji unutar Francuske sa nestabilnim institucijama, nestabilnom političkom situacijom. I imamo situaciju da se rat u Ukrajinu neće skoro završiti, odnosno da će to trajati, tako da s te strane dosta toga, čak je u jednoj rečenici Makron rekao da podržava suverenitet Srbije i njenu nezavisnost, znači da u pogledu ovo neuvođenja sankcija Rusije, oni su to podržali, tako da to je pokazalo
pokazalo ono što sam rekao da ova vlast ima podršku Zapada i da jedino kad ostane bez te podrške, oni mogu sići sa vlasti. Gospodine Damjanoviću, što se tiče protesta vezano za litijum, dokle se tu stiglo? Da li će biti novi protest u septembru? Pa ja mislim da hoće biti novi protest, da ljudi su ogorčeni sa tim što se najavljuje, da je to ozbiljna stvar, da politički zapad pokušava na sve načine da dođe do iskopavanja tog litijuma u Srbiji, da oni neće stati. Jedina nada koja postoji su ti protesti, da će se to građani uspeti da spreče, ali moje neko mišljenje da se to neće moći sprečiti, da će na kraju to ipak da se desi, da će oni krenuti sa iskopavanjem litijuma. Mi smo imali pre 3-4 godine to zatišje da je se odustalo od toga, od projekta Jadar, od tog iskopavanja, pa vidimo sada nakon toga da ipak imamo i tu odluku Ustavnog suda, da imamo posetu zvaničnika zapadnih država koji kažu da mora to da dođe do iskopavanja. Znači ono što su radili u Africi, da imamo situaciju da Francuska ima rezerve zlata, da države Afrike koje imaju, a nema rudnik zlata, da države Afrike koje imaju rudnike zlata nemaju rezervne zlate, što je apsurd. To da će neko živeti od neke rudne rente, pa zemlje Afrike bi živele od te rudne rente, a ne živele u nekom siromaštvu, iako su afričke države najbogatije sa tim prirodnim resursima, odnosno tim nekim zlatom, imaju najviše rudnika tamo. Tako da, a ne, one žive u jednom u političkoj nestabilnim situacijama, u jednom siromaštvu, u ljudima koji odlaze iz tih države u potregu za bolji život na zapadu, a koje su ih te države ugnjetavale i držale kao kolonije godinama, imali apsolutno neke režime koje su koristili kao jeftinu radnu snagu, što do duše primenjuju sada i ovde i u Srbiji. Nakon 1999. godine mi imamo situaciju da se primenjuje te situacije da smo mi jeftina radna snaga, da se naši ljudi odvode na zapad da rade te obične poslove za neke male plate na zapadu, iako možda to nama odavde deluju s obzirom na naš život i standard, da su to velike plate, ali obično naši ljudi rade te neke obične poslove i niko nema na društvenoj lestvici neku viši društveni značaj na zapadu. To ono što se kaže, ono što Hitler nije uspeo u ratu da sprovede, uspeo u miru. Znači da dovede Slovence da mu budu jeftina radna snaga, ono što je radio za vreme Drugog svetskog rata, kada je ljude iz logora dovodio da im rade po fabrikama, da prave naoružanje gde nije postoji nikakav trošak, sada to uspevaju zemlje zapada da urade u miru. Tako da to pitanje oko litijuma, nisam nešto optimista da će to uspeti, pitanje da se uspe da se zaustavi to iskopavanje, možda neki način da se odloži to iskopavanje s tim protestima, s obzirom da je politički zapad rešio da iskopava litijum u Srbiji, a ono što oni reše, najbolje znamo 1999. godine, da su oni rešili da odvoje Kosovo od Srbije, da tamo instaliraju vojnu bazu, koje smo imali kasnije izjave zvaničnih zapada nakon 99. da Milošević u stvari ništa nije tu kriv, nego oni su to prosto rešili da stave tu bazu na Kosovo i da otmu Kosovo od Srbije. Što su na kraju i učinili, to je od tada SR Jugoslavije, današnje Srbije. Tako da oni su rešili, verovatno i pripadnici današnje vlasti su i dobili neki novac za uzvrat, da se to reši na taj način, da ne bude nekog protivljanja, da će s druge strane nama doći neko blagostanje, a mi to blagostanje nekako da dočekamo. Eto, 30 godina čekamo nakon 2000. Eto, 24 godine to blagostanje od 1990. kad je obećan švedski standard do 2024. godine. Sad smo došli u situaciju da
građani će morati koji žele da prežive da kupuju po tim niskim cenama te proizvode na sniženju, iako se govori o nekom velikom standardu, o ekonomskom čudu, o boljicima, o velikoj plati, ne znam, o prosječnoj plati 1000 evra, a na kraju se sve svede da se kupi pašteta i parize po jeftinijoj ceni, odnosno kada budu bile na sniženju ili da se stvaraju zalihe paštete i parizera i tih proizvoda koji su na sniženju. Znači, imate situaciju da ovde ljudi, uglavnom stariji, žive s penzijama sa 20 i nešto hiljada, što je faktički nemoguće preživiti, da je za njih i 50 dinara veliki novac, da oni gledaju u kojoj prodavnici je, ne znam, hleb, koja je cena, kolika je cena, da ne gledaju kvalitet tog proizvoda, jer u kvalitetu ne mogu ni da razmišljaju, već gledaju isključivo rukovodeći se cenom, na koji način tih 20 i nešto hiljada mogu da razvuku, da dočekaju sledeću penziju, a koja je oko 9. u mesecu. Tako da naši građani uglavnom i ne gledaju kvalitet onoga što jedu, s obzirom da su limitirani s novcem koje posjeduju, već isključivo se rukovode kako da razvuku tu, ne znam, crkavicu koju dobijaju i na koji način oni mogu da prežive kada plate te račune za struju, za vodu, za infostan, za porez, na koji način sada kada prate, ukoliko žive u zgradama i tog upravnika, privremenog upravnika, kada te troškove plate, na koji način onda da prežive do narednog primanja, odnosno penzije. Evo sada ta minimalna cena rada obećava se da će sa 40 nešto hiljada povećati se na 50. Eto, najavljuju se neki štrajkovi prosvetara 16. septembra, sam sad skoro čuo da su nezadovoljni time što im neće biti povećana plata, da će 16. septembra imati valjda taj štrajk upozorenja, odnosno valjda će časovi trajati 30 minuta, a kasnije se razmišljaju o totalnoj obustavi rada, tako da ta priča o nekim ekonomskom boljitku, vidimo da uopšte ne pije vodu. Sećamo se 90. godina, ja sam baš u to vreme išao u osnovnu školu, da smo mi svakodnevno imali te, ne znam, časove, te 30 minuta, te ne ide se u školu, te prosvetari štrajkuju, da se to i to vreme i dalje vraća, taj period i dalje nije završen. S obzirom da s vremena na vreme, ne znam, 6 meseci, godinu dana, mi imamo te štrajkove upozorenja prosvetara koji traže poboljšanje životnog standarda njihovog, da imamo razne druge štrajkove drugih zaposlenih, tako da se vrtimo u krug i da prosto nećemo moći da živimo te rudne rente i tih, ne znam, donacija od Evropske unije, ako se s jedne strane priča da mi imamo ekonomiju koja je razvijena, a s druge strane da zavisimo od para koje dobijemo iz pristupnih fondova ka Evropskoj uniji, što je onda jedno s drugom ne ide u prilog, jer ako ti živiš od para koje dobiješ od pristupnih fondova Evropske unije, ti onda nemaš razvijenu ekonomiju, znači tvoja ekonomija je neodrživa, znači ti zavisiš od neke milostinje Evropske unije koju čekaš da ti da novac, a koja ti je pre toga nanela štetu 100 i nešto milijardi dolara, a koju nije nikada nadokradila s obzirom na ono što su uradili 1999. godine. Tako da u tom nekom pogledu to povezivanje litijuma sa našom ekonomskom situacijom, i da li litijum ili ne, naša ekonomska situacija neće se promeniti, neće se poboljšati na taj način. Vidimo da je javni dug faktički dupliran u, ne znam, u zadnjih 10 godina, da je to preko 30 milijardi evra javni dug naš, a da je, ne znam, 2012. bio 14-15 milijardi, da je sada preko 30 milijardi, makar taj zvaničan javni verovatno i možda i 40 milijardi, da se ide taj period zaduživanja i ne znam na koji način. Vjerojatno ekonomisti bolje znaju da objasne se priča o tome da imamo
imamo para u budžetu, da je budžet pun, a ti s druge strane ideš na tu soluciju svakodnevnog zaduživanja. Znači, svake godine se zadužuje sve više i više, svake godine raste taj javni dug, svake godine on sve veći i veći, a ti imaš višak u budžetu, imaš novca, ne znam, za investicije, za povećanje, ne znam čega. Kada dođe neka vlast koja će rešiti dosta, nema više zaduživanja, faktički naći ćemo se u ogromnom ekonomskom problemu koji će biti bukvalno nerešiv, znači u tom nekom pogledu. Kada se pojavi neka vlast koja će reći nema više zaduživanja, živet ćemo od onoga što možemo da zaradimo, nemamo više gde da se zadužujemo, neće niko više da nam da zaduživanje, ili ukoliko dođe situaciju da nam Evropska unija i druge države koje su nam davali te mogućnosti da se zadužujemo, kažu dosta je više, nema za Srbiju više novca da se daje, nema više zaduživanja, morate da živite od sobstvene ekonomije, morate da živite od sobstvenog rada, morate da rešite to, morate da vraćate ove dugove, kad dođu ti dugovi na naplatu 30 i nešto milijardi, kako ćemo to vratiti? Eto, tom rečenicom bih i završio ovaj deo izlaganja. Gospodin Damjanović, hvala vam puno na izdvojenom vremenu. Hvala vama na pozivu i pozdrav još jednom vama i vašim gledalcima, slušalcima.